Jedna kaplja. To się nie ko. Imaš bottomless i MST. Jako! Dođi po narodu! Ne, ne, ne. Sad dođe Sve koje sam ne htio fičera su propali. Da. Sve htio sam, baš sam htio top Slovence, sam mislim kao, aj, dobit će. Budem ga u top 8. Ne, bo, ovo ima zavodek čovječe. Ne znam. Čekaj, ovo je celebrity. Fičero, greško, ne znam efekte. Stvar ko da križim taj igra. Dobno se kapitirat, to je to. Field je ono preko 3000 Če opet Zagreb, če nem će dignut. Da, e, Marko, ti lijepo ideš doma na svakom i svakom fondu što postaviš tu nazove prafet, padam brepi. Ozbiljno. A već se nešto stavi na nešto. Već se nešto stavi. Da.
Da, nešto već je. Vizi zdanice. Dobro, ne možeš tako. Evo, mobitel, tu sve ostavim samo. Why not? Dobra, nije. Zašto me da smo... Nisam upozorio na to. Ej, Zvonko! Zvonko, ali ne, sad bez zanci. Smijem na WC, fakat mi se piše na njegu. A daj, ej, ostaj mi mobitel, sed. Nemam toki roki, ej. Daj igre. Ili odi na WC pa si dobio Game Loss. Ajde, predaj se, možeš. Moješ smotat pa ide. Ano? Hello, gač. Znaš kak je. Dobio sam ovu sredasa. Ovo je lik mi smijeli. Uđemo u top 4 do gremu. Pa mogu ga reći. Imaš neke zvukove s lapova. Neke zvukove s lapova imaš. Pomognemo. No, da, može. Čak, makcija. Ko je sam da vam? Makcija. Ko smo se igrao? To je golac. A ne! Moraš vući kartu za Max CL. Čuješ, daj igre, nemoj pričati s ljudima drugima, nego vući kartu za Max CL. Došla je tragedija. Je li došla tragedija Trnu kad si igrao Max CL? Nije bilo ovdje turnir, ja sam napao, ne, to ti je bilo sljedeći turnir, jer sam ja endal. I onda je on napao, to je na njegu. Ajde, pardon. Džađi, a što lažiš? Bogovi su sina se pogriješili. Džađi bi mene. On me nagovorio, lagao je. Kartruci, tri. Baš sam zasigur. Svi smo toliko odmorni, pratimo igru. Te moram To je to. Zen Mainz proti Zen Mainz. To će biti najbolji fight. Jo, je, imam i 10. Bez trans. Opet jebim u mati. U moje vrijeme to se rješavalo demasa.